I pozdrav ljudi, dobrodošli na novom kanalu, ja sam Mali Maki, a vi gledate neki vlog, da. Sa mnom je moj drug Kristijan, lupa telefon, vlog. I sa mnom je moja drugarica Alesija, Salisija, znači niko ne zna ime, vlog. Na Instagramu Salisija, to jest s2vasić09 i Donja crta Kristijan, Donja crta 980, zapratite mojeg brata, znači postao je čikica i ja. I hajde počnemo, danas ćemo snimati žmurke. Žmurke snimamo, ko će žmuriti od vas dvoje? Ja ne. Ljudi, da znate, ovo nije moj telefon, ovo je od moje babe. Znači, babin telefon bolje je od njegovog. Ali telefon mi je, gle kakve kamere. Okej, ali počni da snimaš da bi mogli zajedno, znaš. Evo, ja sam. Ćao. Da, i hajde da počnemo i na kraju video ću ubaciti kako smo se krili, to jest kod Kristijana. I hajde da krenemo, hajde Kristijane, žmuriš do 300 po 5, razumeš? Ne, znate pravila, nema u kuću, nema na put, ne može. Okej. I gde još nema, nema u pičku materinu. Family friendly kuno! Pokaži pre facu! Ajmo kreći! 5, 4, 3, 0! Ha, lola! Krećemo! U auto! Zajdem tamo na vodačko mesto! Jo, ljudi, ajmo, lazim u auto! Fuck! Otvori! Otvori! Fuck, nisam trebao tu, možda sam trebao iza. Nema veze, neće. Idem iza ljudi. Pronašao me, ljudi! Još Salisiju. Pronašao me, fuck! U kola? Da, ljudi, nisam napomenuo, nema zapljuvanja, tako da Alesija žmuri. Ne gramo žmurke, nego igramo skrivača, a znate što su skrivači? Ona žmuri, ona žmuri. E, super. Znači, mnogo jadna pa pokazuje naš, da ćemo je. Aj, Alesija, sad žmuri, daj telefon. Daj ti. Ali moraš ti, pošto ja snimam. Ljudi, ono će držiti moj babi. Moj babi, vlog! Držiš sradnje u rukama, tako da samo ga bacaj. Ajde. Mato, brati me. Ide, idemo. Doktore, gasi blicu, gasi blicu. Ne, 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 ljudi, moramo da gasimo blicu na trenutak, tako da izvinite ako ne vidite, lepo. 3, 4, sad. Ja moram da upalim blic, jebi ga, brate. Ovako, ljudi, ovde. Ovako. Evo sam, ljudi, ovde. Fuck, vidite paučinu. Ala, mama. Vidite, ljudi, ima bubje, fuck. Ljudi, znači, evo, sakrio sam se. Vidite, a, fuck, udario sam. Krenula je, gasim blic, vidimo se posle. Vidjet ćete me. Krijemo se, izvidite što ne vidite blic, tako da je ovde, igramo skrivača i jebi ga brate ako nas vidi, najebali smo. Jo, evo je prošla porta. Kristijane, igramo skrivača. Pogledu u autu. Gledu u autu. Ćao Petrović! Fak, videla me! Ćao Kristijane! A, gdje ću pomoći da ustanem? Jel ću vam pomaži da ustanem? Pomaži! Ljudi! Ovo ću se gledati! Ja ću da zvorim! Ljudi! Ok, znači upala je još jedna drugarica. Upala je još jedna drugarica. Da? Ona će sad žmuriti, Kristijane, daj njoj babin telefon. Da paziš, ej! Ja ga lupam pesnicama, ali ti da paziš! Čuvaj ga kao oči u glavu! Ugasio mi se kamera. Fak, ugasila mu se kamera, ljudi. Topla bio. Mama.
Ništa, znači onda ćemo početi od ovog trenutka kada Anastasija kreće, tako da se ono ne može. Bog. Daj, evo. Čekaj. E, još Blitzki će dok ključiš. Ne. A ujebi ga, brate. Čekaj, reži. Moja braća, daj. Gaseri. Znači, ja nas, Bog. Bog. Daj da ga trasim, ne mogu da ga trasim. Ja znam. Evo, čao ljudi, evo, ja sam Mateja. Ja danas sebem. Fuck. Možda nisam to trebao da kažem ljudi, u videu. Znači, dođe još, Alicija, dođe. A ne, ali skloni ruku, sad ozbiljno ti kažem, jebote. Baš tu 300! Da idemo, da idemo. Ne, nemojmo svi na jedno isto mjesto. Ja ću ovdje. Ja idem tamo isto. Hajde. Hodite, jebo vas. Onaj. Jebote. Ide kjurac. Jedi govna, bre. E, ovdje nas neće vidjeti, ljudi ću ti. Vidi, ja sam... Nas vidjela bi nas zbog tvoje lanče. Ovdje nas neće vidjeti. Ne, ovdje je tako Pa da se, da se niste, brate, smijeli, ne bi nas našla. Pa, Lecija, nisam ja. Ne, ali znači je tako da, a ko je zadnji? Ja. Dalje. Znači, dalje. Sad je ona, evo. Ovo je... Ajmo, ajmo negdje drugdje, svako različito neka može, ide. Može. Ne može? Koliko će piše drugdje? Do 300. Ajde. E, ali može tamo. Može. Do 5. YouTube, molim vas, nemojte copyright. Please. Ide gas. Što bi zraslo, brate, koji kurec? Od danas nismo family friendly kanal. Ala boga. Gdje nestali, brate? Koji kurec? Ajde, ja ću ovdje, ja ću. Ne može, beži. Ja sam ovdje. Ne možete da svjetliš. Neću. Kako da žmurim? Šta mi je zaraslo, brate? Ja, ja videla sam da ide. Fak, dobio sam groznicu, ljudi. Ide, ja ću da žmurim. Ala, šta ću? Gdje se žmuriš? Ljudi, pošteno sam se bahila. Al' kurat. Bog si. Ne, svi na razni. Ljudi, ako ne umrem, mrem, zapratite me. Da. 55. Fuck. Idem u auto. Kupim, uplašim ovaj cigla. Fuck. Moram da ugasim blic. Sorry. Sorry, neka ga blic. Ako.
Samo treba se uštekam i to je to. Kurac. Kurac! Ja žmurim, ljudi. Ja žmurim. A, mamu. Čim me pitao, gdje je? O, da li bi me volala? Eno ga me... Znači, copyright dobijamo na ovaj video, ali ne boli nas kurac. Sad ja žmurim, tako da ide gas. Ja, mama! Nemo, jedno, lepo. Ali ti nama daješ taj telefon? Ne. Ne. Evo, krećem. Sada krećem. 5, 10, 15, 20, 25. Fuck. Ti gledaš! Ti gledaš! Ja. Ja, ljudi! 100. Dvesta. 250. 300, krećem! Evo je Alicija. Naša je! Bog! Ja rekao neko. Ajde, ideš samo sa mnom. Vidio sam, vidio sam. Ajde, idemo. Doći, doći. Jadi te. Nema nikako. Aj, majko. Kuć piše. Neki moj, da? Na. Nema ljudi. Ima li ovdje nekog? Ako ima, pišite u komentarima da li je neko bio tu. Gdje su mogli da se sakriju ljudi? Nema ih ljudi. Molim. A? Ha? Prvim tako moram pozirati da mi kaže nešto. Rekla mi je... Nešto nebitno. Da, bog. A gdje su mogli se sakriju? Kristijan ima najbolje mene. Ozbiljno? Lijepo. Mjesto, mjesto za sljedeće runde. Ali ti ako ne nađem nikog od njih, ti li moriš? Ja vidim sam ti fuck! Nemoj ih. Da, ja sam ovaj kad smo pričali ovo. Kristijan, ali šta si tu? Pa mešanilo! Ne može biti. Aj, gud. Nije koje mešanilo. Tu je negdje kića onda. Evo je poznata baba. Javi se za video, baba Dano. Neće. Hvala bre. Opet ćeš ti? Hoću ja da žmurim. Ja žmurim, dobro, ti ćeš. Možda je ovdje. Aha. Kristijane, predajem se za tebe. Onda ja žmurim. Šta bre? Čekajte, vidim ti. Gdje si ti bio na mazani? Čekaj, upak ju. Nema, nema, nema. Znači, ljudi. Ugasio mi se font, morat ću da pošaljem nekoliko snimaka. Fuck! Ljudi, plakat ću! Aaaaaa!
Vučić. Ljudi, ovo je fon s kojim me traži. Ana žmuri. Da. Mato, kako me nisi video? Sad ja znam neko mesto za moje. Ljudi, moram da gasim lampu, ali vidjet ćemo. Ovo dugačke žmurke. Zabavljaj se. Ćao. Čuti bre. Ćao. Ite ljudi, ite. Ona je materija. Ja videla me. Fuck. Evo. Videla me. Ina, superi molim te na minutu. Evo ljudi, vezu sam pertle i... Ona mi je rekla nešto. Čao, čao. Pozdrav za video. Pozdrav za video. Gledaš glupo, vrate. Skini tu ruku. Da ne osjeću sad ovako. Znam. Ovo je zna, pogledajte pesmu, bre, hiljadarka. Ovaj video će izaći posle nje. Sutra dan. Ja neću da se snimam za YouTube. Evo. Neću. Neću. YouTube, ajo. Znači, ljudi, cringe-ara najveća. Na nju. Kad... Da, distrak ide sutra na nju. Ne. Da, ide distrak na nju, ljudi, pogledajte. Ne, ljudi. Koliko ja? Distrak ide na nju. Krije se. Ja se ne snimam. Fuck, brate, mili. Kao ga, kurac. Odalje, mogu. Plakat ću. 10 videa ću da ubacim. Debeli. Kako me niste videli? Ja sam bio si tamo. Debeli to žmuriš. Videla kod trave. Ali sad ja žmurim? Kod trave sam bio. Idem ponovno tamo. Kako ja? Čekaj da nanesem nekako. Čekaj! Gledajte moje noge, ljudi! Aju, ja znam gde ću! 5, 10, 15, 20, 25, 30, 25, 40, 25, 50, 55, 60, 70, 75, 80, 50, 100, 200, 300, krećem! Ovamo vidimo Alesiju, Nađena,
Vidio sam i Anastasiju. Viđena si, vrate. Ujebem ti život. Možda neka zmija. Nema ga, ljudi. Nema ga nigde. Gde je otišao, bro? A ovo ljudi, od sad snimamo samo ja. Ona je kraj video kako oni snimaju, tako da ovaj video će vratiti od pola sata. Baju. Bog! Telefon graj! A moj telefon koliko hoće, malo uznijem. Gde je me... Marija, pozdrav za video! Pa javi se! Kako ide Instagram? Kako ide Instagram da te zaprate ljudi? Bane, pozdravi se za video. Kić! Ćao, ćao! Da, to je Bane, kralj. Subscribeujte se na kanal. To, vrate moj! Čekaj, ja se više ne igram. Evo, ona se ne igra, tako da je moj sad telefon. Vidite telefon. Bog! Si odane daleko. Au, brate. Kićo, predajem se za tebe, ti si bom! Znači, ne mogu, braćo. Ljudi, ne znam gde je Kristijan, braćo. Pozdrav za video! Jao! Ali imam jedna duje ko žabu, a kiselina me ubije. Nedovoljno me morbi. Ti izbrešimo nešto. Znači, Krišćan pobeđuje bukvalno svako. Tako da zapratite ga na donje crta Kristijan, donje crta 980 i glaser je, verujte mi. Zbog skrivača, tako da glas. Braco Gajić, pozdravi. Ljudi, po prvi put u životu pomoć u maslinu. Fuj, brate moj. Sve za video. Aj, tri. Ljudi, ajmo najodvratnije stvar koju mi ne volimo. Masline. Probaj, probaj, ajmo za video. Teki. Evo ljudi. Ala, fuj. Kako se vidio, gdje vidio? Evo ga, moj drug Banče, vidi ga. Pa brate, pokaži mi lice, brate, ja sam nepotan. Vidite ga lepotan, devojke, volim Srbiju, obavezno ga zapratite. Gdje je malo, ej, mali. Deco, pušite slo. Ovako, moj vam je savjet da pušite, da počnete od 7 godina da pušite, pa sve do 18. Ljudi, ne pušite. Evo, moja drugarica Anđela, kaži pozdrav video, brate. Pozdrav. Da, znači, ovo je na Instagram Radenković 327. Znači, brate! Radenković 007. Evo, Radenković 007. Nećeš me da stvarno izbaciš to. Dobra, ti izbacujem. A, svi već jedan 25 minuta. Vidite na YouTube. Ovo je dečak. Znači, više ne igramo, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam svidio. Obavezno ga lajkujte, subscribeujte ga. To je za vas, ja mali, vas za mene puno znači. Moj drug Bane će reći mu Instagram. Petrović man. Bog. Na, znam reću. Zapratite me tamo, zapratite me na TikToku isto tako. I zapratite me na Snapchatu. Bog. Volim srbiju.com. Šali se. Bog, znači ima Google account. Volim srbiju.com. Nema jače. Tako da to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da se svidio i veliki, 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 ogroman, najveći pozdrav!